Da ste vidjeli, evo nas ponovo u Marky Games LP, mi nastavljamo sa Minecraftom. Ajmo da vidimo šta ovdje malo sve, malo cigli, ajde da ih da pretvorimo da bi obišli sve u kuće, pa doći ne moramo obiljamo naravno sve u kuće, ali dok imamo ovi cigli treba da ih iskoristimo. Je ovo kamen ili glina, šta je ovo? Nije ovo kamen. Ljudi, možda me ne vidite od moje ruke, nemam pojma sada, znači treba samo ti da rodiš, uvijek ću šećernu trsku bre. Samo da vidim, možda mogu da nađem u vodi neku tu glinu. Evo ovdje ima malo gline. Najprvo slonimo ovo odavde, evo malo gline. Samo vidimo ovdje ima još neke gline. Ljudi, polako pada noć. Mi smo trebali prenoći i uradimo neke stvari koje bi sada trebali uradimo. Tuško ne, majke. Opa, peščar, jel? Dobro, peščar. Ne! Onda me ubiješ, bre. Ljudi, mi idemo našu kuću. Odjelo sve nije. Evo naša farmica pšenice polako raste. Ajde, ljudi, čekaj bre, što nema skin, nemam pojma. Ili sam menio Minecraft, nema pojma, ne mogu da se sjetim sada. Napravimo malo ovog glatkog peščara. Pošto sam trebala nešto i njega da pravim, ali to neću sada pravim. Ali što mi stavim čest, naprimjer ne treba nam kamen, što nam nešto ne treba, šta će nam pesak, peščar, ovaj gladak. Stavit ću ovu glinu da se peče. Samo da stavim, imam drveta, drvo, ajde dvojit ćemo u daske. 36 daski, sasvim dovoljno, što me ne bije ovo. Gdje mi moje sekirica. Vidim samo kad pada noć, pala već noć. Ajmo mi da spavamo, ljudi. Što se ovako zovem nešto? Z91. Nemam pojma. Tako su nam nije sada to uopšte bitno. Ja sam planirao ovaj epizod gdje imam malo dolu u dubinu. Gdje su mi baklice, to bi trebalo sada da vidim. Ako nemam baklice, ići ćemo do šume da pečemo drveni ugalj. 2 cigle, sam vidim da ovdje imam malo baklica, imam jednu, što neće biti dovoljno. Samo da vidim, ono se sve pretvorili u daske, tako da. Idemo da sakupimo malo drvence, tako. Kako napredno, poraslo drvo, šta da idem tamo kad imam ovdje farmu mojih drveta. Ajmo malo da sakupimo ovog drveta, neće mi trebati dosta, možda jedno 6 ovih blokova. Ljudi, ja sam prvo da ulazim u ovu pećinu, ali ja to ne bi još uvijek da radim, zato što vidim da je tamo ima onih prokletih creepera i ja to ne bi da radim. Evo malo drveta, ovo će se ispeći za to. I imamo 8 cigli, možemo craftovati ove dve bloka, cigle. Mislim da će mnogo lepše izgledati. A ne znam što da radim u epizodi. Pravit ćemo, to jest dolu dubinu ćemo ići u ovoj epizodi. Malo ćemo kopati. Ako budemo imali sreće, naći ćemo neke bitne rude. Ako ne budemo imali sreće, nema veze, bit će bolje sljedeći put, kad bi rekli. Drveni ugalj, 13 baklica, dosta. Mi idemo dole kod nas u pećinu, da pećemo rod, šta je ovo. Ajmo, da stavim neke nebitne stvari, poneću kamen, gvozdeni mač, šta mi već treba, šta će mi sekira, majke. Pećinu mi ne treba sekira, šta će mi moti kad malo drveta ćemo poneti. Luk mi ne treba, malo hrane, ne treba mi kofa, kameni kram, drveni kram, pa evo ponećemo sve krampiće. Evo malo drveta, to je to. Idem sada gledam koliko mi je epizoda, tek 4 minuta. Vi to sada ne možete da vidite, nemam pojma zašto. Ajmo malo da kopamo mi u dubinu. Da istrošimo, prvo istrošimo ovaj drveni kram. Bilo bi mi žao da ga bacim, zato što od njega sam dobio ovaj kamen. Ajmo mi malo da kopamo. Evo ovdje se već ne vidi, morat ćemo lupanimo malo svetlo. Ajde bre. Kopaj. Kopaj.
Ajde ti. Mi ćemo sada kopati. Opa. Šta je ovo? Sada stavimo baklicu. Šta je ovdje? Ima ovdje. Opa, ovo neka pećina. Juuu, znate koja je to pećina? To je sigurno ona pećina tamo od mene. Ajde, idemo se... Čekaj da vidim. Opa. Ovo šta ima? Za puno vraćamo se mi gore po našu kopicu. Znači ljudi, to je ekstra, našli smo u epizodi jednu pećinu. U tu pećinu ćemo da idemo malo kasnije u sljedećoj epizodi. A za ovo malo vreme bi ja doradim nešto, ali ja mislim da neće imati kamena dovoljno. Tako da, ajde da pravimo malo ovih stepenika. Znači nemamo više, mislim da imamo ovdje još malo kaldrma, imam. Imamo 18 kaldrma. Znači valjda drveto za to, poslije ću, znači 20 kamenih stepenica. Samo tim da li imam zemlje, imam zemlje za to. Pa gdje sam, znači sa drvenim krampom, to ide isto brzo sa drvenim, bolje to da sečem nego sa običnom rukom. Ajmo se popnemo. Da pravimo ovo naše za krov. Pošto sam planirao ove epizode, premišljala sam se, našao sam ovu pećinu, pa nisam znao da li idem u nju koliko je sigurno. Pa sam onda rekao u ovoj epizodi ću da pravim krov. To. Da ću imati dovoljno ovih stepenica. Samo vidim. Ovdje ćemo naše sve kirče nareze. Ne ide ovo nešto isporo sa rukom. Ajme, ovako ćemo mi malo. Dobro. Nećemo imati dovoljno ovih stepenika, ali dobro. Ući ćemo po stepenike. Kako možete moći, sad izgleda kućica. Čekaj, ići ćemo malo po malo kamena. Dole imamo pećinu, ajde dole ćemo ako kopamo kamena, to što će nam trebati. Ajde, nađeš šljunak bre. Ne treba mi šljunak, treba mi kamen. Daj malo da kopamo. Ok. Koliko imamo kamena? 18. Ajde vidjet ćemo, mislim da će mi to biti... treba još. Sam metan krampom ćemo to mnogo lakše ide. A u 30 kamena bit će sasvim dovoljno. Barem mislim. Ali ako ne bude bilo dovoljno, ćemo dole opet u tu pećinu da kopamo malo kamena. Opet nećete vidjeti koliko da snimam. Neću stići da napravim krov. Ajde prvo ćemo kraftovati ove cigle, pa ćemo onda da... To jest ovako je bolje. Opa. Ljudi, ne znam sad, niste vidjeli vi to. Aj samo ćemo ovaj prvi red da namestimo. Opa. Ne tu bre. Mam još malo do kraja epizode, ti me zezaš. Što me zezaš bre. Ljudi, sada mnogo moćniji izgleda. Sredi ovaj malo zeza, on će da biti patina. Sada, ajde uradit ću onako koliko budem stigao. Ajde malo. Ako ne budemo dovoljno kamena, to je kraj. Brate, nemoj me zezati više. Znači imam malo do kraja epizode, ti me ovdje još i zezaš. Moj. Jaj, kamenčuga. Buću te. Nećemo ti dovoljno kamena. Što bi išao dolu u pećinu kad mogu ovdje da prikupim kamena. Samo da vidim. Opa. Tako. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.